dođe ti tolika prsa. I deda, u pitu mati. Imali ste neku nesreću. Samo hrabro mladiću. Biće još prilika, bit će prilika, jel? Neka, neka. Bacit ćeš i ti kašiku. Novinari umiru mladi. Vama je 40. Samo je pitanje dana. Starački dom. A ti tako? U školskom drugu obaraš konkurs. Kao da ne znaš u čije sam se guzice sve uvlačio dok nisam dobio to mesto. Da si u pitanju bio ti, ja bi ćutao. Šta me gledaš? Žao mi je što te nisu primili. Što si se udala kad ga ne trpiš? Dobar je čovjek, šta ja znam. Peti se dopao. Dobro izgleda, uliva poverenje, pravi tata. Dolazio, donosio igračke. Kupio ga je tim kosturom. Sinoć je u Beogradu iznenada preminuo Aleksandar Aca Selaković, jedna od najznačajnijih ličnosti našeg novinarstva. Rođen je 30. augusta 1940. godine u Ustiprači. Iznenada smrt zatekla ga je na putu ka punoj novinskoj zrelosti. Vidi, nepunih 40. Ovo je stvarno bacio kašiku. Aleksandar Aca Selaković proživao je ispunjeno...